Bivša zadrugarka Zorica Marković oglasila se povodom aktualne ljubavne drame u Zadruzi 5, o kojoj priča čitav region. Zorica nije birala reči kada je komentarisala Dalilu Dragojević, te ju je žestoko potkačila u iskrenom razgovoru. Ono što sam ja imala iskustvo sa njima u trojici, to je katastrofa. Oni su najgori profili igrača. Glume silu, odvratno. Nemam lepo mišljenje o Dalili i Dejanu. Na početku mi se činilo da su se dogovorili. Dalila je sklona tome, svašta se priča, da je imala avanture u tom braku. Šumadinac je rekao kada je gostovao kod Dušice, to je poznata stvar, svi znamo šta je radila. Osilio se njen profil mozga, mi se ne dopada, odvratna mi je. Što se tiče ovog učešća, delova mi je da su se dogovorili da prave priču, jer su prevaziđeni reality igrači. To komentarisanje nije interesantno. Gađaju na mnogo visoku poziciju, to sigurno. Međutim, ona se zavozala. Izmaklo je kontroli što se tiče emocije prema caru. I ona i on su se zeznuli. To je znala matora, priča Zorica, pa dode. Priča se da je bila sa jednom zadrugarkom, pa sa kim bi mogla biti nego sa matorom. Njih dve se znaju dugo. Ja nemam ništa protiv, ali vidi se da imaju taj prisan odnos. I koliko sam čula po gradu, Dalila ima pun podršku od matore da se preseli u Beograd. Dodala je Marko. Osvrnula se i na Filipa Cara, čije joj se ponašanje u ovom ljubavnu trouglu dopada. Dalila se boji, jer Cara boli ubo. Ona nema povjerenja u njega, on je stvarno car. Dopalo mi se njegovo izlaganje, bio je vrlo iskren. Kao takav, saosećajan, reaguje pravično što se Dejana tiče i on ga malo koči. Dopada se ona njemu, nema tu govora, ali nije mislila da će to biti toliko strašno. Ona se samo kurči, nešto izigrava, glumi. Ona ne plače zbog Dejana, već kada se pokači sa Carem, ona je Dejanu bila i mama i tata i baba i deda, rekla je Zorica. Markovićeva ne može da veruje da se Dejan odrekao roditelja zbog Dalile, pa se usvrnula na njegovu majku Biljanu Dragojević. Šta će žena da radi? Kako je to moguće da dete se ne javi majci zbog neke devojke? Kako da imam lepo mišljenje o njemu kada se odrekao majke? Što bi rekao Čorba zbog 100 grama mesa? Mnoge stvari su sumnjive. Stravične stvari je ona radila po Tuzli, to su mediji pisali. Nedavno sam čitala. Otkad znam, pravila je neke pizdarije, katastrofe. Koliko čujem, priča se da ih je mnogo imala tamo. Odvratna mi je jer je drska i bezobrazna. Ona je napala Sandru Čaprić bez razloga. To je sve počelo i izmaklo se kontroli. Teško da će ovako izdržati do kraja. Tek je ovo početak, a dug je period gde može svašta da se desi. Može da se desi da se njih dvojica pošibaju, tenzija raste. Car je Luna, Dalila Sloba, a Dejan Kija. Car ne igra na tu kartu. On bi nju kresnuo svakako, koji svaku pre nje. Ona danas rida i dođe Filip, pokriše se po glavi, a vidi se jasno gde mu je ruka. Pa to je dno dna. Otkriće se tu tek prlja veš kada krene svađa, a gore će kada uđe neko da pomrsi konce. Naprimjer, Maja može i tekako da pomrsi konce Dalili. Dalila jeste jezičara, ali i Maja je opasna. Gledat ćemo katastrofu, zaključila je Zorica Marković.